Ti imaš curu, kud bi je najređe izveo na večer? Pa kod sebe doma, a ti? Pa ja. Ako mi ti daš ključ. Pa ni ti nemaš curu, jel' tako? Pa baš radim na tome. Kako? Sjediš tu u depri već 2 sata. Pa niko ti ne voli depresivne. Pa ti si bar čovječe uvijek dobio na nagradnim natječajima i koje kakvim igrama. Ti si sretan čovjek? Nisam. A jebi ga, moraš biti. Ako hoćeš imat komada, moraš biti energičan. Ono, da frca samopouzdanje. Da se odmah vidi da si sretan i uspješan. Ja tu najbolje znam. Kak znaš, pa ni ti nemaš nikog. Pa da, zato ti velim. Kaj je bilo, Dida? Ma ne znam, ali zabrinut sam za sebe. Možda sam bolestan, ne? Od danas više ništa ne pijem. Super, samo plati sve za prošli mjesec. Baš si našao pravo vrijeme, pa pogledaj me našto neće čovječe Božji srpne. Sam umoran, sam radim ko konj. Ma da, sigurno pizdarije. Sve, ljubomoran se sad što sam menadžer. Pa baš sređujem nastup za njegovog brata. Ovi iz centra, Zlatka Omerbašić, su jako zainteresirani. Pokazao ja tebi plakat da mi ne ispao kad je ova mrcina zalala na mene. Prati me još od Drendićeve. Misli da prodajem će vam. Pa kuviš, kupit sam ovo dijelo od onog Mite Hrvata što prodaje ćevape. I njemu je ruka pao u mast, slučajno. A kravat mu isto pala u mast. Ne, ne, kravata je moja. Viš, on bi sad htio moje ćevape. Naviko mrcina na ćevape, a ja mu Dudo ne dam. Ja moram početi misliti na sebe i redovno se hraniti. Ja već imam posljedice neurednog života. Mislim da imam i halucinacije. Ne, ne, uzmi ti slobodno, ali njemu ne dam jebom mu pas mater, ništa mu ne dam. Opće mi se ne sviđa. A on drugom? Kojem drugom? A on drugom. Kaj su 2? Pa si slijep. Po drugom ovom. 2 su. Dudo, 2 su. Pa nemaš pojma kak sam sretan kaj si ti vidjel da su 2. Beti, daj nam pivo, ovo moramo proslaviti. Pa ti više ne piješ. Ma daj, Beti, daj nam pivo. Aha. Kužim, to je fora. Dve. Šta ćemo s njima? Pa prodat ćemo ih nekom. Ne, ja ih rađa ne bi dirao, to su opasni psi. Dobar dan, susjed. Dobar dan. Susjed, dođite upoznat našeg Feliksa. Evo, baš ga hranimo. Veterinar veli da bi bilo bolje da mu ne dajemo začinjeno, ali Marijan veli da mu ni od kobasica ništa neće biti. A baš ih voli. Evo, ja mu dajem hranu, jel neće, hoće samo kobase. Sam da mu ne bude zlo, ne? Da. Vidite kad ih voli. Vraži go, mater! Susjed, ako vaš pas bude i dalje srao tu pred mojim dvorištem, ja ću... Susjed, jeste zagazili. Znate, ja sam rekla gospođi Ruži da ću ja to pokupiti, ali ona veli neko stane da je prirodno gnojivo. Ona kaže. Moj Marijan veli da je to sreća, da će onaj koji stane u govno imat puno novaca. Jel da, Marijane? Eto, susjed, baš vam se posrećilo. Ja ne znam, Marko, šta tebe smeta to malo dreka. Evo, da toga nije bilo, ne bih nikad očistio. Pogled, sad su ko nove. Taj pas će nam zagorčat život, ja ti kažem. Meni se baš sviđa taj pas. Ja mislim da bi mi mogli imati isto takvog psa. Evo, gled, tu mi u horoskopu isto preporučuje da provedem što više vremena u društvu kućnog ljubimca. Ja sam baš o tom razmišljala. Pas bi za nas bio idealan. Okupio bi obitelj, više bi se družili, naročito ti, Marko, s djecom.
Evo, Neno kaže da se ljudi koji imaju psa manje živciraju, imaju otporan krvožilni sustav i manje su skloni infarktu. I šećerne bolesti. Koliko ja vidim, ovdje nema niko šećernu bolest. To je za sad, to ti je samo za sad. Evo, mene već pecke u tabane, što je prvi znak. Eto, vidiš, a da imamo psa, ti bi se manje nervirao, a Neno bi se riješio od te šećerne bolesti. A gdje su kobasice? Pa što ste pojeli kobasice? Kako kobasice? Malo što je bilo kobasica. Pa ne, stavila sam špeka, mislila sam bit će dosta. Tata ne voli da se razbacujemo mesom kao susjedi. Gdje je daska? Kod Nene u sobi, treba mu za vježbanje. Ajde po dasku. Ti baš znaš s tom djecom. Jel taj špek sad toliko važan? Je. Važniji ti je pun želudac od uspjeha vlastitog sina. Šta je to? Gitara, to je gitara, šta ne vidiš? Gitara. Ajde, Neno, odsviraj tati Elvis Presleya. Joj, mora bi malo još vježbat ono, mislim, da ne bude baš skroz plagijat, nek da bude tak malo osobnoga u tom. Kada, znaš kaj, ono, mislio sam da je manje Prisli, a nekak više da je Kosmički. Ček, ček, da je ono, ono Love Me Tender, to će se tati sviđati. Tom. Love me tender, love me true, never let me go. Ružo, jel ti čuješ ovo? Ko je? Ko je? Zavija pas. Pa šta, ko da prvi put čuješ da zavija pas. Lezi i spavaj. Ja nisam gluh ko ti. Ili taj njihov pas ne da spavat. Ostavili su ga namjerno pokraj našeg plota. Eno, čuješ? To nije njihov pas. No nemoj, kako znaš? Njihov pas je unutra. Jučer su mu kupili krevet u lesnini na rasprodaj. Šta su mu kupili krevet? Za psa? Da, i to jako povoljno. Ti bi isto mogao iskoristiti tu priliku. Uh-huh. Ovi naši madraci su skroz kvrgavi, zato i ne moš spavat. Da. Eno opet. Marš! Marko! Vraži pas. Ne da mi spavat ni po danu, ni po noći. Marko, pa ti sad ne spavaš. Pa šta? Što misliš da je bilo drugačije da spavam? Pa da spavaš, ne bi ga čuo, jel' tako? Da. Osim toga, bilo bi čudno da zaspiš nakon toliko kave. A baš si pametna. Bok! E, ljudi, dala sam nam svima napraviti natalni horoskop. Znaš šta tati piše? Da je on osoba koja je jako vezana uz porodicu i da bi se bez nje osjećao strašno usamljen. Evo ga. I da se ostvaruje u svojoj djeci, tako je ispalo, i da im je velika podrška moralna i materijalna, i da je tata osoba koja jako vezana uz životinje. I zamisli, mama piše da je tata jako osjetljiv. A ovdje piše da bi trebao ispuniti želju svog najstarijeg djeteta kako bi dijete bilo uspješno u poslu. Ma daj, ti uopće nema horoskopa. Pa šta, ko da ti čitaš horoskop? Ružo, neću nikome ništa kupiti. Ta gitara je najveća glupost za koju sam čuo. Nek svira usnu harmoniku. A čekaj, mislim, tata, kako će onda pjevat? Ti samo misliš o novcima.
Kad si ih, recimo, zadnji put izveo na sladoled ili kupio čokoladu? Kad? Sladoled. Prije 20 godina bili su prestari za sladoled. Pa ti još uvijek jedeš sladoled, jel' tako? Pa jedem, pa šta? E pa daj, to bi baš bilo cool da odemo svi skupa u slastičarnicu. Pa šta ne, mama? Odite o svom trošku. Ma zajebi gitaru, ma da. Ma ko je od velikih zna svirat? Ma da, nama je više važno ovo vizualno, kuviš. Frizura, odjelo i to, ma da. Ma publika bu zadovoljna 100%. Pa tu sam kod Berke. Ajde, bog, nemo, bog. Pa kaj Dudo svaki dan radi kod Bajsa? Kaj vidli u njemu? Pa kad je zaljubljen. U Bajsa? Dida, gotovo za tebe više nema alkohola. Vrati mi moju pivu. Tvoju pivu? Ta piva je moja, jel' tako? Nisi je platio ko nijednu drugu u zadnjih mjesec dana. Ma nemoj, hoćeš da ti sad sve vratim te pive. Kaj je bilo? Pozvala me na ribičiju. Si vidio, ha? Čekaj, ti nemaš pojma o ribičiji, pa bolje da je pozvala tvojeg starog. Ma ona nema pojma o ribičiji, rekao mi je Bajs. Ja nikad ništa ne ulovi. I onda sam ja rekao kak je nosi sreću i da ide za smenom da bude zihir nešto ulovila. E, onda bi morao nekad znati, evo, na primjer Šaran. Šaran ti ide sam na žgance i to ako su skroz tvrdi, ono. Pa ti da nemoj biti glup ko da će Dudo u ribičiju. A kam idete? Na Odru. Pa to je rijeka. Sada, onda sam ja glup. A kam bi ti išao na ribičiju? U planinu? Pa šta, i u planinama ima rijeka? Ma da, 100%. Pa mi pozoriš biciklu. Idemo s biciklima. Pa to je preko 20 km. Pa znaš ti koliko sam ja s onim biciklom prešao kilometar? Pa zato ti i velim. Dobro, Berti, ti si stalno nešto protiv mene. Mislim, ja bi sad najrađe otišao i ne bi se vratio. Pa idi, ko te drži. Ja ostajem ovdje samo zato jer se nema ko brinut ovom psu. Ja se brinem za tog psa. Ma nemoj, a kad si ga zadnji put prošetao? Pa pustim ga naveče, ali onda stoji pred Birtijom i tuli. Majmunje! Ti oteke ne vidiš da ništa ne vidim! Dečki, ja sam stvarno užasno veliko nedoumici. I u vezi imidža i sounda, ne? Ne bi sam htio pogriješiti baš na početku, ono. Daj, e, pa sad slušajte i recite kaj vam je bolje. Pa sad. Pa je sad. Sky from California, country road, take me home. Mislim, dobro, sad možda vam malo fali ono gitara i to, ali... Meni baš gitara najbolja. Kaže se bas gitara, ne baš gitara. Ja mislim da mu ona druga bila bolja malo. Koja druga? Uopće nije bilo druge stvari. Pa da ja znam, ja sam u mene baš gitara, sad rekao sam da mi je baš gitara najbolja. Ja samo kažem da se kaže bas gitara, ne baš čaršija. Ja sam veli bas gitara. A kaže se bas gitara. Bas gitara je ne baš gitara. Pa kvele da mu je baš gitara najbolja, ali nešto da se veli baš gitara. Treba bi malo poradit na izgledu. U zadnje vrijeme se malo zapustio. Jel dobro? Dobar. Ajmo, sjedni. Bravo! Mrš. O, gospod Suse, to ste vi. Melita peče vratinu i jetrica, pridružite nam se pa da to smažemo. Felix se jako veseli vašima, odmah su se sprijateljili. Dođi, Marko, da vidiš kako je ovo divan, simpatičan pas. Ma sve razumije, skoro ko čovjek. Baš ste imali sreće, susjed.
A kakav je tek čuvar, on insistira da spava vani. Mi se više uopće ne brinemo za svoju imovinu. Možemo i novce, i zlato, i dionice, sve držati doma bez da nas bude strah. Evo ja svoje prstenje ostavljam bilo di. Vidiš, Marko, susjed veli da se ni mi za svoje više uopće ne moramo brinut. Od kad je ovaj pas ovdje, niko nam ništa neće odnijet. Kud ideš sad? Idem u banku. Hoćeš da sve donesem ili samo dio? Što si ti, Marko, smiješan, pa mi ništa nemamo na banci. Ovo ti je Melita poslala, uvijek na peku previše, pogotovo od kad imaju tog psa. Ne bi to jeo ni mrtav. Pa naravno kad si nakupovao toliko kolača. Marko, ti krivo sudiš o tom psu. Pa vidiš kako nas je lijepo spojio sa susjedima i družimo se i dogovorili smo se kako bi bilo dobro da češće ručamo zajedno. A da znaš kako Bajs lijepo razgovara s tvojom djecom. I mene je pitao da li bi išla s njima na tenis. Ruža, pa ti nemaš pojma o tenisu. Naravno da nemam pojma kad me ti nisi nikad vodio. Tata! Tata! Kaj tu sve za nas? E, meni ostavite jednu kremšnitu u frižideru, ja volim kad su hladne. Kad sam ja piju pivu cijelo, jel ima koji slani? Ostavi, ostavi to. To je sve za mene. Sve sam to kupio samo za sebe. Pa ne možeš to sve sam pojesti. Mogu. Vidiš da mogu. Uznemiravanje susjeda i neljudsku torturu nad životinjom. Oboje, svakako. Društvo za zaštitu životinja ne radi. Ma radi se, znate, o jednom prekrasnom primjerku japanskog psa trkača. Ovi što trče, znate, što jure. Da, ma čovjek ga danima izgladnjuje, ne da mu jest. Mesar je. A da, mesari, svi su oni isti. Zakolju, svinju, kravu, ovcu, psa, to je njima sve jedno. Pas tako žalosno tuli da nam se susjedima srce stegne u grlu. Da, svi zovemo i susjedi. Bilo bi najbolje da s mjesta dođete po tog psa i da mu netko pruži dostojno utočište. Naravno, a tog mesara, samo malo sam, a tog mesara kaznite i zatvorite. Mama! Psst, doviđenja. Mama! Šta se nešto dogodilo? Ništa, okej. Okay. Tebi tati čujem da ova gitara malo raštima. Ha? Ti ni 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 mi mi mi
O, Suzana, na, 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 na. Baš lijepo što ti je tata kupio gitaru, vidiš kako je pažljiv. Čuješ, Marko, kako to sad bolje zvuči, jel da? Dobro, bude joj malo tiše. Bajs kaže da je štuku bolje loviti ako kuru znak na mušicu. Šta ti misliš, stari? Ja mislim da je najpametnije da to ostaviš na miru. Pusti. Pa sam se htio posuditi mušicu. Nek ti Bajs posudi. I onako ste svaki dan kod njega. To stvarno nije u redu. Neni si kupio gitaru, a Dudi ne daš stari pribor za pecanje. Pa znaš da smo se dogovorili da ćemo djecu tretirati jednako i da nikog nećemo favorizirati. Ma ne moram mi uopće niš dati sa nekim posudim mušicu. Kad mene i Bajsa budete tretirali jednako, onda možemo razgovarati. Pa ja ne razumijem šta te toliko kod Bajsa smeta. A ja ne razumijem šta imate raditi tamo svaki dan. A ako vam se toliko sviđa kod njega, preselite svi, molim. Ako tebe to smeta, Marko, pa treba si nam reći. Ti jako dobro znaš da smo ja i naša djeca uvijek uz tebe. Zapravo smo tamo išli zbog onog zgodnog psa. Ali imamo mi svoje dvorište, jel tako? Što sad radiš u zahodu? Šta te briga šta radim? Evo, kad ti sin hoće na pecanje i kad konačno imate o čemu razgovarat, ti se zatvoriš u zahod. Ma dobro, tata, daj sam mi posuditi ovu mušicu za štuku i plovak. Pa ti nemaš pojma o ribolovu. E, pa ti bi ga baš mogao naučit. Neka ga Bajs nauči. Ali Dudo puno radije ide s tobom na ribolov nego s Bajsom. Jel' tako, Dudo? Tako je, mama. Eto, vidiš, baš bih htio ići s tobom. Pa dobro, stari, gledaj, ne moraš uopće ići, iću ja sam. Ma šta bi išao sam? Pa vidiš da baš tata hoće ići s tobom, jel? Daj ga, mama, nemoj gnjavitak. Neće, daj mi sam posudi ovu mušicu i... Ne, ako je mama rekla da idemo zajedno, idemo zajedno. A mušicu ti ne dam. Op, ulovila se. A, u! Jel imaš to? Nešto, a, to jako. U, odličan, odličan komad. A, ovako sam ja nešto slično ulovio još negdje 87. godine. Evo ga. Vidi ga. To je kapitalac. Čekaj, polako sam. A ja vam nekako imam sreće. Uvijek ufatim te velike, pa poslije ne znam šta bi s njima. Ja vam znam puno ljudi koji bi bili presretni da dobiju ovakav komad. Hoćete reći da je dam nekome? Pa ja sam sama. Šta će meni tolika riba? Jesi vam rekao da imam troje djece, jedno drugom duha? Pa šta, nismo oni već odrasli. Dudo sigurno ima već 30. Pa ima, šta je danas 30 godina, ništa. Još je pravo dijete. I svi vole ribu. Dobro, hoćete vi onda uzeti? Ne, to je vaša riba, to ste vi ulovili. Nemojte, ma ne. Ne, nemojte. Ma čekaj, i vi ste zaslužni. Uzmite. Pa dobro, ako baš hoćete... Ma može, samo može, vi uzmite, može. Samo vi uzmite. Može, hvala. Hvala. Sigurno se pitate gdje sam. Tak, jes. Vratio se po ćevapu. Da si imao nesreću. Bicikl ti se raspio. A, bicikl mi se raspio, to je točno. Ali baš to je bila sreća. Viš, nisam niš ponio za jesta, usput me pobro neki tip koji me još i nahranio. I to sve zabadava. Ja sam rekao da ću potražit njegove pse. Neko mu je zdipio dva psa, pa ih sad okolo traži. A imate vi šta za jest? Ima. Opa, i tebe je danas krenulo. Više, tebi sam donio sreću. Stari velik, kako svemu imam sreće, jel' tak, tata? Da, samo ne znam kako ćeš se vratiti kući. Pa s biciklom. E, to bi bila prava sreća. Ne znamo kako mu iskočiti. Baš je slatki. Dođi da vidiš kako je ovo divan simpatičan pas. Dođi, Marko. Skoro tu čovjek, sve razumije. Znaš ste imali sreće s ovim psom? Ajde, Isuse, Marko, što je tako kasno? Pa nisam ni primijetila da je vrijeme prošlo. Dobro večer, susjed. Nadam se da vam ne smeta što se malo družimo s vašima. Evo, baš pregledavamo snimku iz dvorišta.
Da, da, i ti bi trebao kupiti kameru pa da se možemo ovako snimat. Znaš koliko ima situacija što bi volio da recimo i drugi vide? Da, evo Bajsovi su kupili kameru da mogu snimiti sretne trenutke sa svojim psom. A baš bi bilo lijepo da i mi imamo jednog dana uspomene na sretne dane kad su djeca bila s nama, ha? Ne treba mi više uspomena. Imam ih sasvim dovoljno. Ja vam mogu posuditi kameru kad vam zatrebam. Uostalom, to je luksus koji si ne može svatko priuštiti. Ako niste pri novcu, glupo je na to trošiti. Nije stvar u novcima. Tata, pa ti je bec zbog glave možete kupiti pola pola. Onda kamera može biti malo kod vas, malo kod nas. Evo, to je odlično. Šta nije, Marko? Marko, mi sad idemo. Kud ideš ti? Pa na tenis, šta ne vidiš? Ti ni na šta ne obraćaš pažnju. Ja znam, susjed, da biste i vi rado pošli s nama, ali poveli smo psa, pa nažalost u autu više nemamo mjesta. Fino, hodi. Evo kobasice. Hodi. Da. Da. Ajde, mrš. Piš. Piš ća. Ajde. Šta ćemo nas dva, ha? Jel? Šta ćemo, ha? Imate psa. Baš lijepo što ste kupili istog. Što, i vaše muški? Ba
baš lijepo što i mi imamo psa. Svi se veselimo. Samo ne znam zašto ne bi bio na dvorištu. Pas je lijepo igrao sa susjedovim, ha? Sva sreća da imamo ženku. Pa će se dobro slagat sa Feliksom. Bajs kaže da bi jednog dana mogli imati mlade. Ružo, taj pas nije za dvorište. Ali samo danas, evo danas kad Neno ima koncert. Pa ti si najviše htjela psa. I sad, kad sam ga nabavio, ti bi ga ostavljala okolo. Vidiš da je taj pas za kuću i da najviše voli biti na kauču, ne? Pa kad si ga ti naučio da leži na kauču? Slušaj, Rožo, ako se želiš sa mnom svađat, nađi se nekog drugog. Ovaj pas na mene djeluje smirujući, jel' tako? Odi. I vidim, bolji si s tim psom nego s vlastitim sinom. A dobro znaš kako bi se Neno veselio da vidimo taj koncert. Pa vidjet ćeš ga, Dudo je odnio kameru pa će sve snimit. E daj to, jesi ti Bajsu dao pola novca za kameru? Platit ću. Kad ta kamera ne bude više ništa vrijedila. Tako je. I'm going. Vraćam se natrag, skončat život svoj. Idem ja prošetat psa. Šta se smijete, ba baš lijepo pjeva. Lijepo pjeva, ali ga niko ne čuje. A ja ga čujem, a ti biba? Ja ga isto čujem. Eto vidiš. Nemamo više psa. Što je bilo? Odjurio za nekim motorom. Pisalo na njemu Mitini ćevapi. I zamisli, mama piše da je tata jako osjetljiv. A ovdje piše da bi trebao ispuniti želju svog najstarijeg djeteta kako bi dijete bilo uspješno u poslu. Ma daj, ti uopće nema horoskopa. Pa šta, ko da ti čitaš horoskop? Ružo, neću nikome ništa kupiti. Ta gitara je najveća glupost za koju sam čuo. Nek svira usnu harmoniku. A čekaj, misli, tata, kako će onda pjevat? Ti samo misliš o novcima. Kad si ih, recimo, zadnji put izveo na sladoled ili kupio čokoladu, kad? Sladoled. Prije 20 godina bili su prestari za sladoled. Pa ti još uvijek jedeš sladoled, jel' tako? Pa jedem, pa šta? E pa da je to baš bilo cool da odemo svi skupa u slastičarnicu, pa šta ne, mama? Odite o svom trošku. Ma zajebi gitaru, ma da, ma ko je od velikih zna svirat? Ma da, nama je više važno ovo vizualno, kujiš, frizura, odjelo i to, ma da. Ma publika mu zadovoljna 100%. Pa tu sam kod Berke. Ajde, Bog, nema, Bog. Pa kaj Dudo svaki dan radi kod Bajsa? Kaj vidi u njemu? Pa kad je zaljubljen. U Bajsa? Dida, gotovo za tebe više nema alkohola. Vrati mi moju pivu. Tvoju pivu? Ta piva je moja, jel tako? Nisi je platio ko nijednu drugu u zadnjih mjesec dana. A nemoj, hoćeš da ti sad sve vratim te pive. Kaj je bilo? Pozvala me na Ribičiju. Si vidio, ha? Čekaj, ti nemaš pojma o Ribičiji, pa bolje da je pozvala tvojeg starog. Ona nema pojma o Ribičiji, rekao mi je Bajs. Ja nikad ništa ne ulovi.
I onda sam ja rekao kak je nosi sreću i da ide za smenom da bude za hir nešto lovila. E, onda bi morao nekad znati, evo, na primjer Šaran. Šaran ti ide sam na žgance i to ako su skroz tvrdi, ono. Pa ti da nemoj biti glup ko da će Dudo u ribičiju. A kam idete? Na Odru. Pa to je rijeka. Sada, onda sam ja glup. A kam bi ti išao na ribičiju? U planinu? Pa šta, i u planinama ima rijeka? Ma da, 100%. Pozori biciklu. Idemo s biciklima. Pa to je preko 20 km. Pa znaš ti koliko sam ja s onim biciklom prešao kilometar? Pa zato ti i velim. Dobro, Berti, ti si stalno nešto protiv mene. Mislim, ja bi sad najrađe otišao i ne bi se vratio. Pa idi, ko te drži? Ma nemoj, kako znaš? Njihov pas je unutra. Jučer su mu kupili krevet u lesnini na rasprodaj. Šta su mu kupili krevet? Za psa? Da, i to jako povoljno. Ti bi isto mogao iskoristiti tu priliku. Mm-hmm. Ovi naši madraci su skroz kvrgavi, zato i ne možeš spavat. Da. Eno opet. Marš, Marko! Vraži pas. Ne da mi spavat ni po danu, ni po noći. Marko, pa ti sad ne spavaš. Pa šta? Šta misliš da je bilo drugačije da spavam? Pa da spavaš ne bi ga čuo, jel' tako? Da. Osim toga, bilo bi čudno da zaspiš nakon toliko kave. A baš si pametna. Bok! E, ljudi! Dala sam nam svima napraviti natalni horoskop. Znaš šta tati piše? Da je on osoba koja je jako vezana uz porodicu i da bi se bez nje osjećao strašno usamljen. Evo ga. I da se ostvaruje u svojoj djeci, tako je ispalo, i da im je velika podrška moralna i materijalna i da je tata osoba koja je jako vezana uz životinje. I zamisli, mama piše da je tata jako osjetljiv. A ovdje piše da bi trebao ispuniti želju svog najstarijeg djeteta kako bi dijete bilo uspješno u poslu. Ma daj, ti uopće nema horoskopa. Pa šta, ko da ti čitaš horoskop? Ružo, neću nikome ništa kupiti. Ta gitara je najveća glupost za koju sam čuo. Nek svira usnu harmoniku. A čekaj, misli, tata, kako će onda pjevat? Ti samo misliš o novcima. Kad si ih, recimo, zadnji put izveo na sladoled ili kupio čokoladu, kad? Sladoled. Prije 20 godina bili su prestari za sladoled. Pa ti još uvijek jedeš sladoled, jel' tako? Pa jedem, pa šta? E pa daj, to bi baš bilo cool da odemo svi skupa u slastičarnicu. Pa šta ne, mama? Odite o svom trošku. Ma zajebi gitaru, ma da! Ma ko je od velikih zna svirat? Ma da, nama je više važno ovo vizualno, kujiš, frizura, odjelo i to, ma da. Ma publika mu zadovoljna 100%. Pa tu sam kod Berke. Ajde, bog, nema, bog. Pa kaj Dudo svaki dan radi kod Bajsa? Sladoled ili kupio čokoladu, kad? Sladoled. Prije 20 godina bili su prestari za sladoled. Pa ti još uvijek jedeš sladoled, jel' tako? Pa jedem, pa šta? E pa daj, to bi baš bilo cool da odemo svi skupa u slastičarnicu. Pa šta ne, mama? Odite o svom trošku. Ma zajebi gitaru, ma da! Ma ko je od velikih zna svirat? Ma da, nama je više važno ovo vizualno, kujiš, frizura, odjelo i to, ma da. Ma publika mu zadovoljna 100%. Pa tu sam kod Berke. Ajde, bog, nema, bog. Pa kaj Dudo svaki dan radi kod Bajsa? Kaj vidli u njemu? Pa kad je zaljubljen. U Bajsa? Dida, gotovo za tebe više nema alkohola. Vrati mi moju pivu. Tvoju pivu? Ta piva je moja, jel tako? Nisi je platio kod jednu drugu u zadnjih mjesec dana. Ma nemoj, hoćeš da ti sad sve vratim te pive. Thank you.
Kaj je bilo? Pozvala me na Ribičiju. Si vidio, ha? Čekaj, ti nemaš pojma o Ribičiji, pa bolje da je pozvala tvojeg starog. Ma ona nema pojma o Ribičiji, rekao mi je Bajs. Ja nikad ništa ne ulovi. I onda sam ja rekao kako je nosi sreću i da ide za smenom da bude za hrneš ulovila. E, onda bi morao nekad znati, evo, na primjer Šaran. Šaran ti ide sam na žgance i to ako su skroz tvrdi, ono. Pa ti da nemoj biti glup ko da će Dudo u Ribičiju. A kam idete? Na Odru. Pa to je rijeka. Sada, onda sam ja glup. A kam bi ti išao na Ribičiju? U planinu? Pa šta, i u planinama ima rijeka? Ma da, 100%. A mi pozoriš biciklu. Idemo s biciklima. Pa to je preko 20 km. Pa znaš ti koliko sam ja s onim biciklom prešao kilometar? Pa zato ti i velim. Dobro, Berti, ti si stalno nešto protiv mene. Mislim, ja bi sad najrađe otišao i ne bi se vratio. Pa idi, ko te drži? Ja ostajem ovdje samo zato jer se nema ko brinuti ovom psu. Ja se brinem za tog psa. Ma nemoj, a kad si ga zadnji put prošetao? Pa pustim ga naveče, ali onda stoji pred Birtijom i tuli. Majmulje! Ti otekaj, ne vidiš da ništa ne vidim! Oj, da. Lamite, daj. Daj mi to! Marko, pusti ga da svira! Viš da ne zna svira. Pa kad mu ti ne daš da vježba. Ružo, jel ti čuješ ovo? Ko je? Ko je? Zavija pas. Pa šta? Ko da prvi put čuješ da zavija pas? Lezi, spavaj. Ja nisam gluh ko ti. Ili taj njihov pas ne da spavat. Ostavili su ga namjerno pokraj našeg plota. Eno, čuješ? To nije njihov pas. No nemoj, kako znaš? Njihov pas je unutra. Jučer su mu kupili krevet u lesnini na rasprodaj. Šta su mu kupili krevet? Za psa? Da, i to jako povoljno. Ti bi isto mogao iskoristiti tu priliku. Uh-huh. Ovi naši madraci su skroz kvrgavi, zato i ne moš spavat. Da. Eno opet. Marš, Marko! Vraži pas. Ne da mi spavat ni po danu, ni po noći. Marko, pa ti sad ne spavaš. Pa šta? Šta misliš da je bilo drugačije da spavam? Pa da spavaš ne bi ga čuo, jel' tako? Da. Osim toga, bilo bi čudno da zaspiš nakon toliko kave. A, baš si pametna. Bok! E, ljudi, dala sam nam svima napraviti natalni horoskop. Znaš šta tati piše? Da je on osoba koja je jako vezana uz porodicu i da bi se bez nje osjećao strašno usamljen. Evo ga. I da se ostvaruje u svojoj djeci, tako je ispalo, i da im je velika podrška moralna i materijalna, i da je tata osoba koja jako vezana uz životinje. I zamisli, mama piše da je tata jako osjetljiv. A ovdje piše da bi trebao ispuniti želju svog najstarijeg djeteta kako bi dijete bilo uspješno u poslu. Ne daj, ti uopće nema horoskopa. Pa šta, ko da ti čitaš horoskop? Ružo, neću nikome ništa kupiti. Ta gitara je najveća glupost za koju su... Šta ćemo nas dva, ha? Šta ćemo, ha? Thank you.
susjed. Isuse dragi, pa i vi imate psa. Baš lijepo što ste kupili istog. Što, i vaše muški? Baš lijepo što i mi imamo psa. Svi se veselimo. Samo ne znam zašto ne bi bio na dvorištu. Pa se lijepo igrao sa susjedovim, ha? Sva sreća da imamo ženku. Pa će se dobro slagat sa Feliksom. Bajs kaže da bi jednog dana mogli imati mlade. Ružo, taj pas nije za dvorište. Ali samo danas. Evo danas kad Neno ima koncert. Pa ti si najviše htjela psa. I sad, kad sam ga nabavio, ti bi ga ostavljala okolo. Vidiš da je taj pas za kuću i da najviše voli biti na kauču, ne? Pa kad si ga ti naučio da leži na kauču? Slušaj, Rožo, ako se želiš sa mnom svađat, nađi se nekog drugog. Ovaj pas na mene djeluje smirujući, jel' tako? Ođi. I vidim, bolji si s tim psom nego s vlastitim sinom. A dobro znaš kako bi se Neno veselio da vidimo taj koncert. Pa vidjet ćeš ga, Dudo je odnio kameru pa će sve snimit. E daj to, jesi ti Bajsu dao pola novca za kameru? Platit ću. Kad ta kamera ne bude više ništa vrijedla. Tako je. Dobar. Ajmo, sjedni. Bravo! Mrš. O, gospod Suse, to ste vi. Melita peče vratinu i jetrica, pridružite nam se pa da to smažemo. Felik se jako veseli vašima, odmah su se sprijateljili. Dođi, Marko, da vidiš kako je ovo divan, simpatičan pas. Ma sve razumije, skoro ko čovjek. Baš ste imali sreće, susjed. A kakav je tek čuvar, on inzistira da spava vani. Mi se više uopće ne brinemo za svoju imovinu. Možemo i novce, i zlato, i dionice, sve držati doma bez da nas bude strah. Evo ja svoje prstenje ostavljam bilo di. Vidiš, Marko, susjed veli da se ni mi za svoje više uopće ne moramo brinut. Od kad je ovaj pas ovdje, niko nam ništa neće odnijet. Kudi ideš sad? Idem u banku. Hoćeš da sve donesem ili samo dio? Što si ti, Marko, smiješan, pa mi ništa nemamo na banci. Ovo ti je Melita poslala, uvijek na peku previše, pogotovo od kad imaju tog psa. Ne bi to jeo ni mrtav. Pa naravno kad si nakupovao toliko kolača. Marko, ti krivo sudiš o tom psu. Pa vidiš kako nas je lijepo spojio sa susjedima i družimo se i dogovorili smo se kako bi bilo dobro da češće ručamo zajedno. A da znaš kako Bajs lijepo razgovara s tvojom djecom. I mene je pitao da li bi išla s njima na tenis. Ružo, pa ti nemaš pojma o tenisu. Naravno da nemam pojma kad me ti nisi nikad vodio. Tata! Kaj to sve za nas? E, meni ostavite jednu hremšnitu u frižderu, ja volim kad su hladne. Kad sam ja piju crvene, jel ima koji slani? Ostavi to. To je sve za mene.
Pa i vi imate psa. Baš lijepo što ste kupili istog. Što, i vaše muški? Baš lijepo što i mi imamo psa. Svi se veselimo. Samo ne znam zašto ne bi bio na dvorištu. Pa se lijepo igrao sa susjedovim, ha? Sva sreća da imamo ženku. Pa će se dobro slagat sa Feliksom. Bajs kaže da bi jednog dana mogli imati mlade. Ružo, taj pas nije za dvorište. Ali samo danas. Evo danas kad Neno ima koncert. Pa ti si najviše htjela psa. I sad, kad sam ga nabavio, ti bi ga ostavljala oko. Vidiš da je taj pas za kuću i da najviše voli biti na kauču, ne? Pa kad si ga ti naučio da leži na kauču? Slušaj, Rožo, ako se želiš sa mnom svađat, nađi se nekog drugog. Ovaj pas na mene djeluje smirujući, jel' tako? Odi. I vidim, bolji si s tim psom nego s vlastitim sinom. A dobro znaš kako bi se Neno veselio da vidimo taj koncert. Pa vidjet ćeš ga, Dudo je odneo kameru pa će sve snimit. E daj to, jesi ti Bajsu dao pola novca za kameru? Platit ću. Kad ta kamera ne bude više ništa vrijedila. Tako je. Vraćam se natrag, skončat život svoj. Idem ja prošetat psa. Šta se smijete, ba baš lijepo pjeva. Lijepo pjeva, ali ga niko ne čuje. A ja ga čujem, a ti, Biba? Ja ga isto čujem. Eto, vidiš. Skončati život svoj. Pa bi išao sam. Pa vidiš da baš tata hoće ići s tobom, jel? Daj ga, mama, nemoj gnjavitak. Neće. Daj mi sam posudio ovu mušicu i... Ne. Ako je mama rekla da idemo zajedno, idemo zajedno. A mušicu ti ne dam. Op, ulovila se. Jel imaš to? Nešto. To je jako. Odličan komad. Ako sam ja nešto slično ulovio još... Negdje 87. godine. Evo ga! Vidi ga. To je kapitalac. Čekaj, polako sam. A ja vam nekako imam sreće. Uvijek ufatim te velike, pa poslije ne znam šta bi s njima. Ja vam znam puno ljudi koji bi bili presretni da dobiju ovakav komad. Hoćete reći da je dam nekome? Pa ja sam sama. Šta će meni tolika riba? Jesam vam rekao da imam troje djece, jedno drugom duha. Pa što nismo li već odrasli? Dudo sigurno ima već 30. To ima, što je danas 30 godina, ništa. Još je pravo dijete. I svi vole ribu. Pa dobro, hoćete vi onda uzeti? Ne, to je vaša riba, to ste vi ulovili. Nemojte, ma ne. Ne, nemojte. Pa čekaj, i vi ste zaslužni. Uzmite. Pa dobro, ako baš hoćete... Samo vi uzmite. Može, hvala. Hvala. Sigurno se pitate gdje sam. Da, gdje si? Slatio sam po ćevape. Da si imao nesreću. Bicikl ti se raspao. Pa bicikl mi se raspao, to je točno. Ali baš to je bila sreća. Viš, nisam niš ponio za jesta, usput me pobro neki tip koji me još i nahranio. I to sve zabadava. Ja sam rekao da ću potražiti njegove pse. Nekomu je zdipio dva psa, pa ih sad okolo traži. A imate vi šta za jesta? Ima. Opa, i tebi je danas krenulo. Viš, i tebi sam donio sreću. Stari velik, kako svemu imam sreće, jel' tak, tata? Da, samo ne znam kako ćeš se vratiti kući. Pa s biciklom. To bi bila prava sreća.
Dođi, Marko. Skoro ti čovjek, sve razumije. Baš ste imali sreće s ovim psom. Isuse, Marko, šta je tako kasno? Pa nisam ni primijetila da je vrijeme prošlo. Dobro večer, susjed. Nadam se da vam ne smeta što se malo družimo s vašima. Evo, baš pregledavamo snimku iz dvorišta. Tata, i ti bi trebao kupit kameru pa da se može...